Drugi put u organizaciji Šahovskog kluba Prvak organizovan je humanitarni turnir u šahu za učenike do 8. razreda u Brzom Brodu. Deca su kroz jednu od najstarijih društvenih igara pokazala svoju umeć. Kako kažu, šah su zavoleli uz bake, deke i roditelje, a neki od njih gledajući vrhunske šahiste. Treniram 4 godine. To je bilo kada sam vidjela šahiste na televizoru i toliko mi je bila želja da krenem da igram šah. Nisam znala isto kakva je igra, pa me je jako baš mnogo zanimalo. Koliko ti znači evo ova pobeda i da li si ranije pobeđivala na nekom turniru? Puno mi znači ova pobeda i dosta puta sam pobeđivala na turnirima. Ovo mi je za sad prvi trofej koji sam dobio i naučio sam tako od dede, pa mi je bila zanimljiva igra da igram šah. Dobro za razmišljanje i tako. Koliko dugo treniraš? Pa još malo pa će 2 godine. Svi prisutni mogli su da doniraju novac za mališane na dečjem hemato-onkološkom odeljenju Niškog kliničkog centra. Turnir je otvorila narodna poslanica Jelena Žarić-Kovačević, a podršku turniru pružaju poverenik Srpske napredne stranke Zvezdan Milovanović. Nažalost, sva deca koja su tamo, preko su im potrebna sredstva, ta sredstva su obezbeđena od strane države, ali nije na odmet da se i na ovaj način pomogne. Mi ponovo i ove godine šaljemo poruku kakve aktivnosti treba podržati i šaljemo poziv i apel svim privrednicima i svim ljudima dobre volje da se uključe u ovakve aktivnosti. Hvala Marku i Šakovskom klubu Prvak koji je organizovao ovako dobar humanitarni turnir. Jedan lep povod, pomoć onkološkoj klinici i poruka svoji deci ovde koji igrala šah i oni koji igra nisu bili na ovom turniru, decu igrajte šah jer bit ćete bolji ljudi. Na turniru svoju umeću igranju šaha pokazalo je 24 takmičara. Šahovski klub Prvak obezbedio je pehare za pobednike i medalje za osvojeno prvo, drugo i treće mesto. Turnir je tipičan po tome ili karakterističan po tome zato što je humanitarnog karaktera. Roditelji su donirali sredstva, znači oni su ti koji su donatori za dečju kliniku hematološko-onkološku u Nišu. Tako da na taj način smo mi dali njima mogućnost da oni budu pravi donatori. Mi smo samo posrednici u tome. Iz Šahovskog kluba Prva kažu da će u narednom periodu organizovati humanitarne turnire i odazvati se istim kako bi se prikupila pomoć za one kojima je potrebna.